Da se pravimo blesa. Svi znamo da je muftija Zukorlović bio aktivista Demokratske stranke. Da je uz njenu pomoć posle 5. oktobra dobio univerzitet. Čekaj. Muftija Zukorlić, ovo ja nisam znao. Svi smo znali, ja nisam znao. Znači, da je aktivista, ne PR-i Demokratske stranke su ga kod mene zvali u neke emisije i on je dolazio. Sad ga... Ljudi, ovo je vrlo važno. PR-ovi Demokratske stranke su slali Zukorlića... Kod mene u emisiju. Kao što su ga do skoro slali PR-i LDP-a. Crni Mare, tužit ćete Demokratske stranke. Jedan put mi je muftija Zukorlić rekao, kaže, Mariću, ja sam čovjek hendikepiran. Ja kažem, zašto? Kaže, mene ova mantija steže, kaže. Inače bi bio šef sandžačke mafije. A ja kažem, muftija, kao da niste i u mantiji to. Mare, je li ovo ozbiljno? Stvarno ili se šališ? Istina, zašto ne? Dobro, Vučko, ja ti odgovorim pitanje. Čekajte, on je bio posle Ljajićev muftija, dok je Ugljanin imao svog muftiju Zilkića. Onda se odmetno Zukorlić od Ljajića. Dobro. I sad je onda... Sad se odmetno i od Ugljanina. Onda je prišao LDP-u. Sad ne znam gde radi. To treba kurir da utvrdi. Vi ste nešto onako omašili.